Dobar dan svima, vi gledate analizu utakmice FK Niška Banja Deliski Vis. Počinjemo od situacije kad štoper ima loptu. Jedna od opcija mu je desni bek, međutim, ukoliko nema to rešenje, zatvoreno je onda je drugi vezni, srednji vezni koji pravi prilaz. Sada vezni može da primi loptu i u ovoj situaciji gde i jedan i drugi mogu da prime lopte, gde su opcije jedna i druga pozicija, bolje rešenje je srednji vezni, iz razloga što pokušavamo da što pre stignemo golu, već smo bliže golu na toj poziciji. Ukoliko je jedno i drugo rešenje zatvoreno, onda pokušavamo da okrenemo stranu i rasteretimo ekipu, tražimo mesto gde je manja gustina ekipe, protivničke ekipe. Sad, kroz video snimke da analiziramo šta smo uvijek. Evo sad situacije gde levi štoper da je okrenuo u ovoj situaciji, već sad bi rasteretio ekipu. Cela ekipa je pošla na jednu stranu. Tad kad su svi pošli, vrati ih celu ekipu dok još imaš. Međutim, iako si zakasnio, sada pravimo greške drugih igrača. Ovi igrači mora da razvuku brže, mnogo brže na out liniju i u dubinu veznih. E sad, da bi ta lopta mogla da prođe, naravno, kroz sredinu. Međutim, ajmo da vidimo kako to izgleda na tabli. Znači, levi vezni da je razvuko, ako ovi ne krenu na njih, mogu je pas, ukoliko krenu na njih, onda će pas kroz sredinu. U tom trenutku pojavljuje se srednji vezni, u tom trenutku je bio Nemanja. E sad, ukoliko je taj igrač zatvoren, znači srednji vezni, i tu opciju više nemamo kao rešenje i ostale opcije koje su na strani nemamo kao rešenje, tada će se dogoditi verovatno i da špic napravi pressing na našeg štopera i to je situacija kada smo pod pressingom, kada šta treba da uradimo? Pa treba da se izlačimo iz tog pressinga, jednostavno pas na beka i tada štoper je taj koji je rasterećen. Tada štoper mora da se izvuče dole, bek zadrži koji sekund loptu i štoper preko štopera okrećemo stranu. Tada započinjemo novi napad na mestu gde je cela ekipa rasterećena. Idemo dalje. Evo odmah situacije gde igrači su napravili greške, srednji vezni treba da priđe, desni vezni treba da raši. Ovde vezni treba da okrene, eno tamo rasterećena strana, mi tamo gde gustina igramo. Znači moramo da okrećemo stranu. Evo sada imamo poziciju gde je. Opet desni vezni mora da izađe napred. U tom slučaju bi i desni bek mogao još malo napred. Evo sada jedna duga lopta na špica i on ništa ne može, među tri igrača je, ne može ništa protiv njih, to je ševa 3 na 1. Vrlo teško može nešto uraditi. Sada je situacija kad vezni opet treba da okrene, pogledajte na drugoj strani, tri naša igrača protiv njihova dva. Od toga i jedan, mislim da ono podiže štucu. Tako da, imali smo 3 na 1. Situacija kad vezni treba da prolazi za leđa. Treba Ilija da se pojavljuje, ja da i dalje tu bude gde je bio. Sad je dobro, dobro odrađeno. E sad, znači, prima back loptu, automatski znak za srednjeg veznog da prolazi za leđa. Odlači igrača ili ako ga odlači dobit će dugu loptu. Drugo rešenje jeste da priđe špic, tačnije špic se kreće u liniji gde ne prilazi, ne sabija taj prostor, već igrača drži na leđima. Idemo dalje. Znači, evo sad situacija, jako dobar pas od štopera. E sad, ovo je situacija kad vezni već treba da prepozna, znači lopta će na beka, pa odmah kreni napred, predvidi šta će da se dogodi. Idemo sad sledeća situacija, gde je desni vezni još može gore kako bi odvukao ovog igrača. I pogledajte sad, sadnji vezni kako kreće i trče za njim dva igrača, prati ga. To je ono dovlačenje o čemu ja pričam, evo i na ovog igrača. Da si ti bio gore, drugačije bi nas napali. Znači razvucite taj prostor gde je lopta treba da prođe, vidjet ćete kasnije kako smo to na ovom futbalu ranije. Evo opet, znači igrač
desni bek, mogao je napred da pođe u liniju sa bekom, da kad je primio odmah može da iznese napred i desni vezni da razvuče i da napred ode. Ovako jedna duga lopta, opet ista situacija. Imamo sad da vidimo šta je uloga tog zadnjeg veznog. Znači kad je lice okrenuto prema našem golu, on treba da vraća lopte. Ali evo ga sad, srednji vezni prima loptu i on je lice okrenuto prema našem golu. U tom trenutku on ne vidi tuđi gol, osim u situaciji ako mu kažemo da je slobodno leđa i da se okrene. Ukoliko ne može da se okrene, tada licem prema njihovom golu dolazi zadnji vezni i cijela ekipa treba da se pomeri. Znači, evo sad jedna situacija koju smo imali pre dve godine na malom futbolu, smo to jako lepo radili. Desni vezni je otvorio prostor, da je on pomeren levo, na levo, ne bi mogao da drugi igrač bi ga čuvao, ne bi mogla da prođe ova lopta. Pogledajte sad kako se okrenuo ovaj igrač što ga čuva i u tom trenutku, tek tad treba da krene, gledajte, vrlo je iskoristio mudro vreme da krene i ovaj igrač je zaboravio na njega. Evo sad situacije kad je mogao ovaj igrač da odigra povratno, međutim zablokirao se i više nema rešenja. Znači, pokušajte da brže povratne dajete. Ovde smo napravili jednu rotaciju, kad smo učili rotacije, gde se pravi rotacija između veznog, srednjeg veznog i špica i onda igrači budu zbunjeni ko prilazi na te povrate. Tako da, pogledajte za sad samo u situacijama ko je trebao da priđe, ko je trebao da odvuče, napišite broj u ostala tri klipa, napišite broj, minut u kome je se dogodila ta neka situacija, kada je lopta kod štopera, kada je lopta kod desnog beka ili kada je lopta kod određenog veznog, šta je to što su ostali igrači na terenu pogrešili. Hvala na pažnji, doviđenja.